gripa, ovo, ono, malo streamo, malo ovo. Rekao da Imao si odmorim. uživo napad gripa. Aha. E, to je već nešto novo, moram da ti odam priznanje, svaka čast. To još niko nije radio. Eto viš. Evo njihova ljubčica mislila. Da mi numemo da pucamo, šta? Da nama lightweight u punom trku predstavlja problem. Ubrali smo jednu ljubičicu. Kritiša, trafa, kritiša ti mama. Pa je pucao nam. Ako bi bar jedan došao ovde kod mene, pa... Trčim. A bilo bi lepo oba dvojica. Eto me čekaj. Pet je otišao ovde lightweight, znači jedan prvi samo da primi metak. Ubiti imala ste u pun kurac. Nema nas, dođi. A viš brate da vas je četvorica tu. A nisam vidio, izvini. Sjeti su džozlo... Heruvi me, luče. Šta bi bre? Ajde da se bijemo. Čekaj bre. Pa zar ja da idem prvi s ovim govnetom? Ajde izađe brate, nema bet metaka. Koji ti kurac? Ima, ima. Ti mi heruvi me na penis ide, brate. Čeko se ko da, brate, peca ribuje. Jaaa... Imaš osjećaj za feeling nikako. Ne znam da feelujem, je big. A osmica još manje, svi joj kako ti gura, si vidio? A vidi, vidi, vidi. Ovo guraš kiruvima bre, i ovako svira penis ovde. Uuu, ali je dobila još jedna ljubičica. Ja sam spota, ne. Ono je mrtvi aktivat, sad su ga skipim onda. Ah, i to je ljubičica, pa šta ga ljubičica ima jeba? Ja moram za njega gol da pucam, ne mogu ja ovako. Eš, ne može, prepunit ću sad ja hit. Neko ti dingo je. Dingovo me, jak tigar. Kako je to lijepo od njega. I Santuše. Nije Santuše, ovo je Švaba, kaže nešto drugo. Brate što podbacuje. Je veri zibin. A, povuk se. I što se razim dole? Nemoj još. Prekrsti se levom pa kreni. Nemoj još, vidi ovo. Ludi je od ovog šoksa. E, čoveka je. Ovo je bre, jak tigar puca na blind, boli njega penis. Gdje je kod urologa. E, da je na blind, nego te ima ko zna koji ščit, vidi koja je ljubičica tamo. Šok, saman zaman. Zapali te neko. Jebem te, usta. Puca vart. Taj mi ima, pa to nisu. Idem ja dole, idem kod šoksa, ne dam da umre uzavud. Neće umri sa vodom arte tu ne potegnu. Pa potegnula je mene, brate, oba dve. Pa jebi ga što. A ima treći. Evo i jak tigar dolazi. Samo da pun dolazi. Brate, gotov sam. Arte ćemo završiti. E, sušunio mi tom jak tigru, a? Ne, probijel ti mama. No, uspustim cev, brat. Vidi kjerit. Ja sam mrtv. Mene be dva puta, može se jebati. Daj, majka, sviđa ti se domaća kobaja. Idemo na tebe, pađi, pađi. Pađi. Znači. Nestalo vam u radnju. Tako? Nisam treba se raditi. Nisi, treba, brate, aj što si ti zižao nego što sam te ja pratio da ne pogineš kog pecen. On nije, brate, bio je tu ovog ovog malo vaše dvojka i ovih. Spažim se, bilo mi je malo. Te nahotila govna. A, tio, imaju to gađali samo nas. Ja mislim samo tebe da je gađao. I nije samo mene. Gađao i oko. Nije mene govna dva puta. Pogodio me, vidiš, sup, pogodio me... Kjeriđ jednom, Kjeriđ dva put, Kjeriđ tri put. Nešto pomalo su mi skidali, splešali su. Tretirao sam ih. Tretirao sam napred nas.
Pa mi ovo imamo šanse, oni imaju dva tenka samo, mi imamo tri. Iš, jako da računamo nisam prisutan. Heroima, pa to ti kako računamo, heroima u tenka. Da kad bi... Samo tu napravili neki fokus, fire. Znači da fokusiramo vatru na određenu. Samo arti sad ugas. Kako? Može napravi bombardijer. Ovo će biti čudo ako mi pobedimo ovu količinu ljubičica. Samo da mu ovaj kreten da šuti, to je to gotovo partija. Hoće da mu da? Neće. Iza kamena stoji. Dobro, sad čekat ćemo prepuni art. Ubiti je u Leopard, to je to. Leopard još u fullu. Sad će Leopard dođe. Pa da ga krosam. Crossfire-ujete ga. U, pucala arti, pucala arti. Dajemo se. Prikom pucanje je odspotan. Brate, heroin. Reci srce. Ti nosiš naočare? Nosim, nosim. Ne vidim ja. Ovo je zlato bilo. Neće popadanje. Pucu. Imaš tri artija. Neće... Jaj, nazime, brate! Pa neće zlato mak se da probije. Neće imaš zlato da probije. Njega. Neće zlato, brate. Do sad bi bio triput mrtav i 40 dana bi mu dao. Puca je. Jaj, nazime! Kaos. Ako ništa, bar dobro guzo ima brdaš. Jaj, nazime! Stani zađi s kozi ili ga imaš. Tak. Brate, Makso, Makso, zlato, veruj mi da je zlato. Dobro, verujem, ali brate, znam da je teže pogoditi sastav a veruj mi, spojnice. Veruj mi verujem ja tebi, verujem ti. Evo, evo, gledaj, gledaj. Vidiš. A što si sad to radio? Pa da čisto vidiš da je zlato. Pa vidio sam ja i pre, nisi ti to morao meni da dokazuješ. Pa brate, neće buši, jebi ga nešto, to kineska roba. Brate, vidi, bušilac, bušilac, vidi ovaj, čim je ovaj pucao kada je skinuo 190? Okej. Okay. Pa ne bi ovo GV, e. Bilo bi na medo kurca. Bio se šunja. Opet je pucao sa heavy, vidio sam kako se rasprsnuo. Evo, probaj malo pa daj se. Pucao arti. O, lutko. Gionet. Vidiš, neka korist od njega, nismo ga džabe zvali. Neće samo da nas nervira. Da, da, aimbot. O, svaka čast, brate, prebili smo veliku količinu ljubičica. Ni naši su iskusni, bre, naši imaju radni staž, 56.000 partija. No, brate, kurac, ja sam 2000 dana, bre. Ja isto, bre. Čuti, bre, moja... Jao, zlato moje. Neće probije usrnog tajpa. Onaj se čovjek krstio, verovatno. Mora se krstio, kaže, aha, vidi ga ne zna, aha. Kad on iz 16. puta probi, brate. Sada će ti kaži koliko je puta primio. Ko zna koliko. Ja mislim da ga je primio preko nekoliko. Koji minus sunci. Ajka ti ovdje imaš i kupus, brate, u salati.